Dobrodošli u epizodu u kojoj ću pričati o ozimoj sadnji krompira. Ono što vas čeka u ovoj epizodi je sledeće. Pričat ću koju sortu krompira možete da posadite kao ozimu, a koju obavezno bi trebalo da sadite kao ozimu. Zatim gde da pozicionirate ozimu sadnju krompira u skladu sa projektima ili u slučaju da pratite program. Zatim kako da povežete resurse u bašte sa ozimom sadnju krompira. Zapravo pokazat ću vam kako ja čišćenje bašte povezujem sa ozimom sadnjom krompira i to zovem vrlo bitnom baštinskom reciklažom. Ono što je najvažnije za vas, ozima sadnja krompira podrazumeva da krtole prolaze nešto slično stratifikaciji. Te krtole su mnogo otpornije, biljke koje porastu su otpornije na plamenjaču i na udar zlatica. Očekuje vas obilniji rod. Zatim, te biljke izbegnu sušu, mnogo ranije dospevaju za berbu, naročito ako ubacite ranije sorte i konačno, vi ste jedan deo posla u bašti završili. Ne zaboravite, danas u rano proleće, tamo negde oko marta, čeka i rezidba voća i puno drugih poslova u bašti i jako je dobar osjećaj kada znate da ste makar posadili krompir. Prvo ćemo rešiti koju sortu krompira sadite kao ozimu. Moj odgovor je sve ono što imate u skladištu možete da sadite kao ozimu sortu. Recimo, ako imate kasnu sortu krompira u skladištu, ona će naravno kasnije dospeti za berbu i tamo u kasnije proleće ili u ranije leto, jer tada počinje berba krompira. Zapravo, ono što je najvažnije pitanje na edukativnoj platformi Trag biljke jeste da li se krompir za ozimu sadnju naklijava, jer smo sve do sada naklijavali. Zapravo, odgovor je ne. Krompir će klijati u permamodelu ili u zemljanoj gredici. Ako sadite u zemljanoj gredici, obavezno je zaštitite sjenom i klijaće onda kada njemu dođe vreme i to je najlepše kod ozime sadnje što biljka sama donosi odluku kada će niknuti. Ali ja u mojoj ruci držim krompir koja se obavezno sadi kao ozimi. Zapravo, to su ljubičaste sorte. U mojoj ruci je sorta Purple Majestic, sorta koja daje mnogo bolji urod ako se posadi u okviru ozime sadnje, jer je vrlo kasna sorta koju vole zlatice, ali je nikada ne unište, sorta koja je nekako divlja, svuda niče po bašti, ali daje mnogo krupnije primerke kada je posadite preko zime nego u rano proleće. Zapravo, najveći je problem što vi sami ne pratite kolika je dužina vegetacije neke sorte. Pa onda recimo sav krompir koji posadite vadite u isto vrijeme. Tako kako ste naučili i kako su vam rekli ljudi u vašem okruženju. Zapravo je jako važno da znate da se kasnije sorte kasnije vade i kasnije daju rezultate. Za početak, ako imate ljubičaste sorte, obavezno ide kao ozima sadnja. Sada kada sam vam pokazala koje sorte krompira je potrebno da sadite obavezno, a koje možete da sadite u okviru sistema ozime sadnje, jako je bitno da znate i gde ćete pozicionirati svoj krompir. Zapravo svi vi koji pratite kanal ili ako ste ovde sa projektom Motivacioni bio bašte, jako je važno da pratite priču o zoniranju. Krompir, boranije, kukuruz idu u kasnu prolećnu zonu. Signali za sadnju krompira se nalaze u martovskom kalendaru za kontinent, za primorje u februarskom, dok se za planine nalaze u majskom kalendaru. Jako je važno da pratite svoje zone. Ja se s razlogom nalazim ispred zimske zone, sve oko mene je zimska zona, ali moja zimska zona je ujedno i rano prolećna zona. Zapravo, zimska zona su police pune hrane koje ja praznim i oslobađam prostor za rano prolećnu zonu. Prednost je u tome što sam ja spremna za sadnju rano prolećne zone. Ne moram ništa da postavljam. Dakle, kako isprazim, tako će ovde ići recimo sistemi za brzi uzgoj ili ono što ja planiram u okviru rano prolećne zone. Najvažnije od svega jeste da se kasno prolećna zona nalazi u blizini rano prolećne zone, zato što su one tu negde blizu vezano za termin setve ili sadnje. Obe zone počinju sa postavkom u martu. Krompir za kontinent sadimo 20. marta, zato je važno da su zone povezane, jer tu sadimo, tu se krećemo, tu zalivamo, tu održavamo. Moja kasna prolećna zona nalazi se iza mene, tu je i prošle godine bio krompir i ono što će sve vas da iznenadi je to da ja svake godine krompir uzgajam na istom mestu, samo što postoje pozicije gde kasno prolećnu zonu proširujem, pokazat ću vam i kako.
Ovo je jedan deo moje kasno prolećne zone gde ću svakako ponoviti krompir. Kao što vidite oko mene ima krompira koji je nikao i tokom ove sezone. On će tu ostati i kada ga izvadim ponovo ću ga uslojiti. Stavit ću samo organski otpad i preko sloj sena i to je spremno za sadnju krompira od 20. marta. Svi vi koji ste ovdje sa projektom, pogledajte svoje analize. Ja ću sada uzeti jednu od analiza koja je urađena za jedan projekat da vam pokažem kako ćete se organizovati u skladu sa svojim analizama. Pogledajte ovu analizu. Na ovoj analizi imamo 3 reda krompira, visoku boraniju i kukuruz. Sve vam je to kasno prolećna zona. S obzirom da nam krompir sada ide kao ozima sadnja, sadite ga na 25 cm razmak, bukvalno samo napravite permamodel, ubacite krompir, pogledajte epizodu 4 najlakša načina za sadnju krompira, svi su jako efikasni i svi se sada mogu primijeniti. I nakon toga vam ostaje ovaj deo gdje ide kukuruz i visoka boranija. Na tom delu gdje ide kukuruz i visoka boranija ćete ubaciti salatu, rukolu, spanać ili luk za mladu berbu. Sve ovo što sada ubacite neće narušiti vaš projekat. Mi ovdje govorimo o tome da nam sadnja ne narušava projekat, ono što je zamišljeno za narednu sezonu. Dakle, mi sada radimo posao koji je unapred, završavamo posao za narednu sezonu. Zato se projekat i ne sme narušiti. Sve ovo će dospeti za berbu za vreme ili pre nego što počnemo sa setvom kukuruza i setvom visoke boranije. Dakle, cilj je da permamodel koji sada morate da postavite za kasno prolećnu zonu bude funkcionalno upotrebljen. Dakle, bilo koja sorta krompira se koristi u ozimoj sadnji, sadite je u kasno prolećnoj zoni, upotrebite analizu koju sam vam dala i sada je vreme da odgovorim na pitanje na koji način ćete obaviti ozimu sadnju krompira. To je ujedno i najčešće pitanje u učionici. Baštovane u učionicama se pitaju da li je efikasnija ozima sadnja u permamodele ili je moguće posaditi na travi. Moj odgovor je da možete i jedno i drugo. Što se tiče zemljanih gredica, ukoliko budete radili ozimu sadnju u zemljanim gredicama, obavezno ih pokrijte senom, jer seno je jedna vrsta izolatora. Na taj način i štitite vašu zemlju. Najvažnija stvar jeste što ujedno i hranite tlo. Zapravo, ako sadite na ledini, to je način sadnje koji je bio jako efikasan ove sezone. Jako je važno da kada stavite taj sloj trave, stavite i sloj sena koji će biti izolator. Ukoliko sadite u permamodele, nije vam potreban dodatni izolator, napravite gnezdo, ubacite krompir, šaka neke mešavine, zemlje, bilo čega, samo da pokrije taj krompir, navučete seno i vi ste svoju sadnju završili. YouTube kanal Trag biljke je pre svega edukativni kanal, zato je važno da pratite svaku epizodu, ne možete tek tako da upadnete i da razumete sistem. Zašto vam to govorim? Zato što je jedna od prethodnih epizoda bila upravo kako iskoristiti organski otpad iz vlastite bašte za kreiranje permamodela. I došli smo upravo do te tačke. Sada ću vam pokazati na koji permamodel radim ozimu sadnju krompira. Nalazim se između dva permamodela koja su zapravo vrlo slična. Njihova tema jeste krompir, samo što sa moje leve strane već je nikao krompir, uskoro sledi berba, u pitanju je julska sadnja krompira, a sa moje desne strane jeste gredica, odnosno permamodel koji je spreman da primi krompir, dakle tu ću odraditi ozimu sadnju krompira. Ono što je njima isto je da je u pitanju organski otpad. Na ovom mestu posadila sam mladi krompir iz marketa, epizoda je snimljena. Tada je na ovom mestu, odnosno na ovom permamodelu, bila jedna gomila organskog otpada. I tada sam vam rekla, ako ne znate šta ćete sa gomilom otpada, uvek možete da posadite krompir, jer krompir najbolje humificira organsku materiju. Tako da sam ja tu posadila krompir, trebalo mu je malo više vremena da klija, zato što smo bili pod toplotnim talasom jako dugo. Onda kada je klijao, niknuo je vrlo brzo. Kao što vidite, potpuno je zdrav, već je druga polovina oktobra izmakla, što znači da se uskoro očekuje prvi mraz. Ja ću uskoro i da vadim ovaj mladi krompir, vidjet ćete sada u epizodi kakvi su rezultati
julski sadnje krompira, ali ovo vam pokazujem da biste vidjeli kako raste krompir na organskom otpadu, jer upravo sa moje desne strane nalazi se jedna ovakva gredica, ovakav permamodel koji je napravljen od organskog otpada. Onda kada sam vam snimala epizodu kako da iskoristite organski otpad iz svoje bašte, ja sam ujedno pripremala permamodel za ozimu sadnju krompira. Ovdje se nalaze ostaci, kao što vidite, i kadifica neophodne, zato što kadifica je jako važno zaštiti od nematoda. Zatim balzamine, paradajz, paprike, patliđani. Sve se nalazi na ove gomile neke mahunarke, jedan mineralni miks koji će biti jako dobar za krompir. Sa strane napravila sam ivice od suncokreta, ima puno ostataka suncokreta zato što je to kalijum, jer vi možete tako lako da hranite svoj krompir. Recimo, ona epizoda 4, najefikasnije načine za sadnju krompira, onaj krompir koji sam samo stavila po mrtvoj koprivi je najbolje rodio, zato što je imao puno resursa, puno kalijuma. To su bili ogromni krompiri. Zapravo, evo vidite, moj permamodel za ozimu sadnju je spreman i to isključivo od ostataka iz bašte. Hoću izbliza da vidite sastav mog permamodela za ozimu sadnju krompira. Kao što sam rekla, sve je povezano, pa i ona epizoda u kojoj sam govorila kako da iskoristite otpad iz vaše bašte za formiranje permamodela. Ono što je ovdje prednost je što sam ja ovaj otpad ostavila da stoji nekih 10 dana. Zaista je miks svega, jer mi treba miks svega, jer u ovome vi možda vidite organski otpad, ja vidim Mendeljev periodni sistem elemenata, dakle vidim minerale. Za moj krompir prednost ove metode je što vam uopšte ne treba stajnjak za krompir, samo ćete ga poređati krompir preko ove organske materije, jer ovdje osim kabastog sloja imamo jako mnogo zelene mase, svaka ova paprika ima list, svaki paradajz ima list i tako dalje. Dakle, sve vam je to nešto što zamenjuje zeleni otkos. I tokom sezone ovo će se kompostirati, jer pazite, krompir klija tamo negde u aprilu. Do aprila ovo je već kompostirano, imate dovoljno hrane za svoj krompir. Dakle, ja ću sada samo povezati još jedan resurs sa pričom o sadnji krompira. U pitanju je berba mahunarki, zato što će mi mahunarki pomoći da napravim jedna ušuškana gnezda za krompir. U ovakvoj bašti sve je povezano. Zapravo, ispričat ću vam jednu kratku priču. Pisala mi je baštovanka koja je početnica, koja je jako teško da kida svoje biljke, dakle da ih uklanja, jer ona je taj paradajz negovala od samog sjemena i onda je taj paradajz nikao, dao puno plodova i onda sada na kraju sezone njoj je jako teško da ga preseče i da na taj način završi njegov život. Ali kada ste u ovakvoj bašti, tu ne možemo da pričamo o kraju, već o kontinuitetu života. Zato što sve ove biljke su vaši resursi. Vaš paradajz ugrađujete u permamodel. Samim tim, kompletna životna energija tog paradajza ugrađuje se u vašu narednu sezonu. Ili, da vam prevedem, moja bašta je zdrava, bujna, vitalna. Biljke zaista daju pun kapacitet svega onoga što one podrazumevaju i zaista se bore zato što su sve biljke kroz generacije ugrađene u ovu baštu. Njihova energija, njihova kompletno zdravlje svake te biljke, sve ono što one u sebi sadrže, pa i moj odnos prema njima. Dakle, ova bašta nikada ne baštini smrt, već baštini kontinuitet života. Zato ću ove mahune sada da oberem, imam zaista i ovdje veliku berbu, i iskoristit ću kompletno stablo da napravim gnezda za sadnju krompira. Krompir se sadi 25.10. Dakle, meni je još uvek rano da sadim krompir, jer danas je 20.10. Ali ću vam pokazati princip da bismo svi zajedno od 25. počeli da sadimo krompir. Kompletno ću ovo gnezdo, odnosno žbun, boranije da izvučem zajedno sa korenom, jer želim da iskoristim sve one azotofiksatore u predalu korena i napravit ću jako dobro i hranjivo gnezdo za početak rasta mog krompira. Svakoj biljci na početku vegetacije treba azot. Evo vidite, izvadila sam kompletno stablo boranije. U korenu se nalaze male beličaste kvržice. To su ti azotofiksatori. To je ono što nam je potrebno. I ja ću samo da napravim gnezdo. Možete samo da pobacate, ali ja zaista pravim gnezdo
za moj krompir. Ako nemate boranije, ne morate da ih upotrebite. Ja samo imam, pa ih upotrebljavam. Možete recimo da napravite mala gnezda od koprive, od deteline, od bilo kog resursa koji imate, koji je vezan za azot. I evo vidite kako je lepo gnezdo i tu ću samo da smestim krompir. Princip sadnje se odvija na sljedeći način. Ako pogledate analizu, imate prvih 30 i posljednjih 30 cm širine, odmaknete sadnju 30 cm jer tu idu integralni sistemi zaštite. To nemojte da zaboravite. Dakle, ako gledate tu analizu koja vam je postavljena u epizodi, gore ide kukuruz, visoka boranja, mada je možete okrenuti i za 180 stepeni, ništa se ne menja, ali ja sam je ovako postavila, dakle uvek je postavljamo s leva nadesno onako kako čitate. Dakle, kukuruz, visoka boranija, krompir, krompir, krompir. Imam 3 reda krompira, počinjem kada odmaknem nekih 10 cm od ove ivice, ako mi je ovo 30 cm od ivice, nekih 10 cm zbog krošnje koja ne treba da pada po integralnim sistemima zaštite. Onda uzmete ovo gnezdo koje sam napravila, odnosno ovo je više venac, ovaj vam koren ne smeta. Stavite krompir u gnezdo i prekrijete to sve ovako malo lišćem. Preko toga sad ide sloj sena, dakle ništa više nije potrebno dodavati. Sve ovo će biti sasvim dovoljna hrana za vaš krompir. Evo vidite, preko ide seno. Dakle, čitava površina će se pokriti senom, na taj način dižete nivo permamodela. Visina sena neka bude minimum 10 cm, ne trebate da preterujete jer sve oko krompira je izolator. Sama krtola je otporna na minuse, na smrzavanje. To znate svi vi koji u rano proleće pronalazite tamo samonikle krompire svuda po bašti kad zaboravite da ih izvadite. Oni koji su možda prvi put na kanalu postavit će pitanje zašto mora da bude tako komplikovano, zašto ja uzimam tamo neku boraniju, pravim vence, zašto bacam organski otpad jer može to malo jednostavnije. Zapravo može jednostavnije. Uzmete seno, stajnjak seno, posadite krompir, pogledajte epizodu u 4 najjednostavnije načina za sadnju krompira. Također ga možete posaditi i u zemljanoj gredici, preko toga stavite seno. Ali ja sam na početku epizode najavila da ću vam pokazati kako ću ga ja posaditi upotrebljavajući kompletan organski otpad iz bašte. Jer organskog otpada u bašti je puno, a najvažnija stvar jeste da reciklirate i da prepoznajete gde se nalaze hranjive vrednosti za vašu baštu. Na taj način, osim što reciklirate organsku materiju i vraćate zemlji sve ono što vam je zemlja dala, štedite novac. Ovo ispred mene je krompir koji je posađen na kuhinskom otpadu. Postoji epizoda ili kratki video na tu temu gdje sam pokazivala kako ja sadim krompir na kuhinskom otpadu i zaista fantastičan je urod. Vidjet ćete malo kasnije da već sada mogu da berem mladi krompir. Suština ove epizode jeste da vas provedem kroz sadnju krompira, odnosno izbor sorti, na koji način ćete posaditi krompir, kako da pametno reciklirate. I jedno pitanje koje se nameće i koje će se postavljati u učionici je da li je potrebno zalivati ozimu sadnju krompira, odnosno takvu gredicu. Odgovor je ne. Nema nikakve potrebe da se zaliva, čak možete, osim održavanja staza oko permamodela, da zaboravite na tu gredicu, što je najbolje od svega. Jedino ako ćete posaditi luk ili salatu, to je neophodno zalivati jednom u 10 dana, već imamo jake rose, što je sasvim dovoljno. Zato što nije poželjno da vam krompir sada klija, zato ga i kasnije sadimo. 25.10. je početak sadnje, nećemo ga saditi ranije, jer će on klijati onda kad to bude potrebno i tada će već sam permamodel da mu obezbedi dovoljne vlage. Dakle, na vama je samo da završite posao, da zaboravite na tu gredicu, a krompir će tamo negde u aprilu već sam da vam se javi iz permamodela. I za kraj da pogledate rezultate julske sadnje krompira na kuhinskom otpadu. Evo ga. Mladi krompir. Pokupit ću ga posle. Evo ga. Samo je krompir bačen na kuhinski otpad. Još će ostati do prvog mraza. Možda ću agrotekstil da stavim preko, vidjet ću.
Uglavnom, već sam sada zadovoljna urodom. Većina epizoda nastaje na osnovu vaših pitanja u učionici, pa je evo i ova epizoda ozima sadnje krompira nastala na osnovu vaših pitanja i nadam se da vam je sada puno jasnije, mada je ozima sadnje krompira i deo lekcije 9. Ovo ja pretražujem gusenice kupusnog belca. Za kraj same epizode moram da vas podsjetim da se prijavite na naš nedeljnik. Nedeljnik je počeo da izlazi u ponedeljak 21.10. Izašao je naš prvi nedeljnik, vrlo smo ponosni jer tim ulaže veliki napor i puno vremena da bi nedeljnik došao do vas. Ja sam ga pisala 5 sati. Ako želite da primate naš nedeljnik, još uvek se možete prijaviti. Prijavljeno je 8146 baštovana u ovom trenutku. Ono što je najbolje od svega, nedeljnik je potpuno besplatan.